kada jedna stranka toliko ojača, te ima toliko različitih interesa. Ovo su reči prvog čoveka Srpske napredne stranke u Nišu, Zvezdana Milovanovića u emisiji Između redova. Da li se ti interesi pak ostvaruju paljenjem tuđe imovine, nije potvrdio. A zvaničan stav Srpske napredne stranke u Nišu je da su takvi događaji šokantni. Zbog toga što su ovog mjeseca goreli automobili zamenika gradonačelnika Niša, ali i novog direktora javnokomunalnog preduzeća Tržnica, gospodin Milovanović je pozvan da gostuje i u emisiji 60 minuta. Međutim, on danas nije sa nama, nije se odazvao pozivu, ali zato su tu zamenik gradonačelnika Miloš Banđur, kao i Branislav Jovanović i Momir Stojanović. Dobrodošli u studio Južnih vesti. Samo da podsjetim gledaoce da i oni mogu postavljati pitanja putem hashtaga JVLive preko Twittera i Facebooka stranice Južnih vesti. Ovako, gospodine Banđur, sva stranačka borba u Nišu svodi se na unutar stranački sukob. Ovo je rekao gospodin Milovanović. I to njegove su reči da je to zbog toga što opozicione partije nisu dovoljno jake. Pa, već ste govorili o tome, ali da li je to što je izgoreo vaš auto udarac nekog od vaših stranačkih kolega? Ja sam o tome jako mnogo govorio i mislim da onaj ko je te izjave pratio jasno može da izvuče određeni zaključak. Naravno da nisam bio jednoznačan, jer i ne mogu da budem u ovoj situaciji, pošto ja nemam bilo kakve dokaze da je to neko uradio. Ja nisam izgovorio ni jedno ime, ni jedno prezime, nisam asocirao ni na jednu osobu, ali sam asocirao na određena dešavanja koja mogu da budu povod svemu tome. Što se tiče ove prethodne izjave gospodina Milovanovića, pa ne bih rekao da se sada sva stranačka borba prelila na unutar stranačku borbu u okviru Srpske napredne stranke, ali znate kako, gospodin Milovanović je novo lice u politici. Ja sam u politici malo duže, nemamo iste poglede na stvari i nemamo isti način razmišljenja. Mislim da nam je čak politička filozofija različita, tako da ta njegova izjava ostaje njegova. Ali dobro, on ipak priznaje da ima neke borbe. Moj stav je da se i u jednoj masovnoj partiji, kakva je Srpska napredna stranka, poštujući određena pravila, poštujući određene procedure, poštujući kriterijume i unutar stranačko partijsko zakonodavstvo, mogu iznaći i može se doći do najboljih odluka i najboljih rešenja bez trzavica i bez nekih većih nesuglasica. Jednostavno, ako postoje pravila, ako se ona poštuju, ako se kriterijumi poštuju, onda onaj ko prođe sve to, on je pobednik, on je kandidat za nešto, onaj ko ne prođe i objektivno jeste slabiji, ima pravo da se ljuti, ali nema pravo da bude do te mere nezadovoljan i da na neki drugi neprihvatljiv način iskaljava svoj bes. Tako da se moja i poverenikova filozofija po tom pitanju prilično razlikuju, a što se tiče na šta ja sumnjam, na šta ja sve sumnjam i na koga sve sumnjam, ja sam to govorio u ranijim izjavama. Smatram da ja se bavim javnim poslom, ja sam na funkciji zamenika i svakako je da je to što se meni desilo povezano sa vršenjem funkcije zamenika gradonačelnika, odnosno povezano sa nekim interesima koje sam ja zaustavio ili u sadejstvu sa gradonačelnikom i gradskim većem preprečio, zaustavio njihovu realizaciju itd. I to je sada jedna vrsta osvete. To može da bude jedan pravac u kome se razmišlja. I drugi pravac može da bude da neko, znajući za sve to i znajući za taj nesporazum i za tu slabu tačku koja postoji kod nas, pokušava da to iskoristi sa neke treće strane. Jer vi znate da postoje planovi da se u Nišu formira neka treća stranka koja pokušava da otkine određeni deo biračkog tela i aktivista stranaka, među kojima je i Srpska napredna. Da se držimo ove pretpostavke da je to odmazda zbog nečega što ste sprečili. Šta je to? Da čujemo, to bi možda javnost volela da zna. Pa ja ne mogu, ja sad samo govorim na nivou pretpostavke. Znači, ono što je najozbiljnije, a ja sam uradio u proteklih nekoliko meseci, to je, osim što sam konkurisao za mesto direktora vodovoda, a neki krugovi su se tome protivili i čak su mi prijateljski savjetovali da se ne upuštam u tu trku, prijateljski pod navodnicima. Ja sam tokom tog konkursa došao do određenih dokaza, do određenog materijala
koji nedvosmisleno dokazuje da kandidat kome je to mesto obećano unapred ne ispunjava zakonske uslove za to mesto. Ja sam sa tim upoznao poverenika. On doduše nije ni želao da pogleda taj materijal, rekao je da to njega ne interesuje. Ali je činjenica da su drugi kandidati na konkursu sa tim materijalom upoznali komisiju i zamolili komisiju da nadležno tužilaštvo upozna sa dostavljenim materijalom. Kao što vidite, nije se desilo ništa, odnosno niko nije reagovao. Komisija je i pored dostavljenog materijala i pored dostavljenih dokaza baš tog kandidata predložila za direktora vodovoda. Gradskom veću to nije bilo prihvatljivo i mislim da je postojanje tog dokaznog materijala uz sve one propuste u radu vodovoda i naše negativne ocene tog rada u prethodne 4 godine učinilo da gradsko veće jednoglasno odbije predlog komisije i postavi v.d. direktora. E, znate, to je proizvelo prosto nevericu na drugoj strani da je neko mogao da odbije predlog komisije. Vi znate da je bilo puno izjava u javnosti da su stavovi komisije konačni, da je njena rang lista konačna, da to može samo sud da sruši i niko više. Naravno, ceo taj proces je bio i izbora direktora totalno netransparentan i novinari su puno puta pokušavali da dođu do informacije ko su kandidati. Ja samo da vam dodam u tom kontekstu još nešto. Ja sam pre nego što smo dostavili taj dokazni materijal uputio primjedbu iz Skupštini grada koja odbornicima nikad nije podeljena da je jedan član komisije u sukobu interesa. Znate, ne može neko ko radi u javnim nabavkama vodovoda, koga je upravo taj direktor zaposlio i dao ugovor na 2 godine, da bude član komisije koji ocenjuje njega i sve ostale kandidate. To prosto nije spojivo sa zdravim mozgom i zdravom logikom. Predsednica komisije je 2 puta odbila moj zahtev da imam uvid u materijal za NAISUS. Znate, ja žarko želim da vidim tu diplomu iz 2004. godine koju je neko naknadno doneo. Prvi put je rečeno da je to zato što konkurs još nije završen. Posle završetka konkursa ja sam ponovo uredno podnao zahtev i taj zahtev je odbijen, ali sada sa jednim novim obrazloženjem da je to zato što vodovod ima vršioca dužnosti direktora. Aha, dobro. Gospodine Stojanoviću, i vi ste imali nesuglasice u SNS-u, bili ste njihov član. Kako vi gledate na celu ovu situaciju? Da li je ovo unutarstranački sukob što se dešava u Nišu? Pa da, ja sam, kao što je poznato, jedno vreme bio od osnivanja Srpske napredne stranke predsednik okružnog odbora Srpske napredne stranke. I, nažalost, dobro mi je poznato stanje u gradskom odboru Srpske napredne stranke u Nišu. Ono nikad nije bilo dobro. Ono je rezultat, pre svega, jedne neodgovorne politike koju izvršni odbor i predsedništvo Srpske napredne stranke sprovode prema gradskom odboru, a time i prema građanima Niša. Drugo, u tom gradskom odboru postoji više frakcija, više struja sa kojima sam ja gotovo 8 godina bio u nekom ratu, želeći da u tom gradskom odboru pre svega budu prepoznativi ljudi, ljudi od integriteta, ljudi koji su nešto u životu uradili, ljudi koji mogu da učine boljim život građanima Niša. I s druge strane, bili su neki ljudi koji su svoje ambicije zasnivali na svojoj nerealnoj sposobnosti. Nažalost, ne samo da se ti sukobi iz vremena kada sam ja bio predsednik okružnog odbora nisu rešili, oni su sve gori i gori, a što je poražavajuće jeste što se ti sukobi unutar Srpske napredne stranke odražavaju na kvalitet života građana Niša. Jednostavno, oni su vodeća stranka u vlasti, oni ključno odlučuju o našim životima, odnosno odlučuju o kvalitetu naših života, oni moraju ono što im je propisano kao lokalnoj samoupravi da obezbede građanima Niša i to se i tekako reflektuje taj sukob unutar gradskog odbora. Dolaskom gospodina Zvezdana Jovanovića, čoveka koji je evidentno postavljen po nekom nalogu iz Beograda, čovjek koji nema političko iskustvo i najnovije, vi ćete biti svedoci i građani Niša za koji mjesec novih afera unutar Srpske napredne stranke i to će u nedogled trajati, a to opet govori koliko je vrh Srpske napredne stranke zainteresovan da se to stanje reši u Nišu, odnosno da Niš dobije jednu kvalitetnu ekipu ljudi, prepoznatljivu ekipu ljudi koji je u stanju da se nosi sa svim problemima kojima se danas suočavaju građani Niša. Gospodine Jovanoviću, šta mislite zbog čega je ta borba, da kažemo, pošto je to isto bio neki vaš stav, mada ste malo to umanjili saopštenjem da su studenti zapalili
vozilo gospodina Banđura. Ali zbog čega je to kulminiralo baš oko javnih preduzeća? Pa to je duga priča zašto sam ja to povezao sa studentima. Ja u prvi mah sam mislio da se radi o jednom širem problemu, jer ja znam da su gorela vozila u našem gradu i nekih važnih ljudi od gospodina Banđara. I o tome građani Niša nikad nisu poznati do današnjeg dana. To nije bilo tako dugo, pre jedno dva meseca. I onda sam pomislio da je možda to posljedica. Međutim, onda je u javnosti izašao gospodin Banđur i rekao da se je to u vezi sa izborom direktora. I ja sam onda izveo zaključak da se sve to dešava iz dva razloga, moguća razloga. Jedan je izazivanje haosa u našem gradu, jer je stanje, kao što ste čuli, u vladajućoj stranci koja je dominantna, nepodnošljivo, i da se spremaju prevremeni izbori ili prinudna uprava u našem gradu i da se sprovedu vanredni izbori zajedno sa beogradskim izborom. To je jedan pravac mojih sumnje, a drugi pravac se odnosi ovo na što je gospodin Banđur ukazivao, to je da se pokušava da se osvoje one firme gde je ostalo još malo para, ima ih par u Nišu, između ostalih to je Naisus, gde mogu da se zapošljavaju ljudi i gde postoje veliki tenderi koji su vrlo, vrlo interesantni i da se preko tih firmi ostvaruje benefit. A najbolji dokaz za ovo o čemu ja pričam je da tender, to jest da konkurs u Gorici, problematičnom gradskom preduzeću gde para nema, je propao i da do danas imamo vršioca dužnosti. Prema tome, to su po meni neka dva motiva i ono za šta mene kao deo opozicije ili čoveka koji živi 60 godina u ovom gradu navodi na strah je da se to nikad nije dešavalo od 90. godine u našem gradu, da neko od političara na ovaj ili na onaj način strada i da je Niš bio miran grad, a da je, evo sad, u nizu se dešavaju ovakve stvari, što je za mene vid nasilja i mi smo to osudili. I nedopustivo je da se u ovom gradu, koji sve više i više tone, gde mladi beže, da je prosečna plata manja nego u Pirotu i Kragovicu i tako dalje i tako dalje, da je zaustavljen razvoj grada, a nekad je Niš bio veliko gradilište. To nije tačno i to nije tema. Dobro, nismo se prekidali, evo ja samo da zaključim da otprilike su to po meni dva, jer zašto kažem da se kontroliše zapošljavanje, jer oni koji su smenjivani u gradskim preduzećima, na primjer u parking servisu, su na dan smene zapošljavali na neodređeno vreme određen broj radnika i to ukazuje da tu postoji neki lični interes, a o tenderima možemo da razgovaramo do sutra. Ja sam to na gradskoj skupštini više puta govorio. Mogu li da prokomentarišem ova dva izlaganja? Prvo, želim da kažem gospodinu Stojanoviću da nije tačno da sukob mišljenja koji postoji u okviru Srpske napredne stranke i gradskog odbora, ovo što se desilo je nasilje, to nije sukob mišljenja i to nema veze sa našim raspravama na gradskom odboru, utiče na kvalitet rada gradske uprave i na kvalitet onoga što vlast radi. Gradsko veće radi potpuno koherentno, potpuno sinhrono. Sve odluke gradskog veća se prvo pretresu i donose jednoglasno. Tamo ima više političkih stranaka. Srpska napredna stranka ima najviše većnika, ali tu su prisutni i drugi. Gradska uprava takođe izuzetno dobro i kompatibilno funkcioniše sa gradskim većem. Dobro, možda te službe rade, ali opet se... Tako da, to što se mi sukobljavamo i što sukobljavamo mišljenja na gradskom odboru nema bilo kakve veze sa efikasnošću, efektivnošću izvršne vlasti na čijim je čelu gradonačelnik Darko Bulj. Da li ste mi ste rekli da to jeste neka odmazda, neka osveta prema vama, to što se desilo, a to samo po sebi stvara neku atmosferu straha u gradu? Repliciram ili odgovaram na ono što je rekao gospodin Stojanović. Kad je u pitanju ovo što je rekao gospodin Jovanović, ja moram da primetim da u Nišu ima 20 političkih stranaka i najmanje 60 političkih lidera koji mogu da daju izjave po ovom pitanju. Meni je zaista zanimljivo da kada je ova tema u pitanju da se u javnosti, osim nas koji smo žrtve paljevine, pojavljuje i gospodin
Jovanović. I nekako imam utisak ono kao daj Bože što više paljevina, to će biti više prilika da se pojavljujem na televiziji, šalim se. Ali vaš stav da je u pitanju borba klanova i da je u pitanju, a to ste izjavljivali i vi i neke druge stranke, i da je u pitanju rat oko podele plena je izuzetno nekorektan i maliciozan. To podrazumeva da smo svi mi u SNS-u kriminalci, koji smo podeljeni u neke klanove koji se biju oko plena. A to nije tačno. Većina direktora i onih bivših, ovi koji su izabrani, verujem da su svi dobri, su odlični ljudi, odlični rukovodioci koji su mnogo bolje vladali nego što su vladali oni u doba gospodina Jovanovića. Ali, ne znači da su svi dobri. I ne znači da nema loših. I ne znači da nema onih koji su prekršili zakon i prekršili neka pravila i ne ispunjavaju neke uslove. Ali nekako imam utisak da u tim izjavama opozicija, posebno gospodina Jovanovića, sve nas nekako namažu i sve nas stave u isti koš. Pogotovo žrtvu izjednače sa počinjivcem. Jer građanin kaže onda, aha, ovome su upali auto, obračun klanova, pa sutra će onda upali ovome, ma ko zna zbog čega, to su neke velike pare u pitanju u krova i u krona. I znate, to zamagljuje suštinu. Ovde postoji zločin, postoji neko koji je napravio zločin i postoje žrtve svega toga. I dajte da stvari gledamo na taj način. Izjava i naslov u novinama zašto Bulatović traži policijsku zaštitu za profesora iz Leposavića je maliciozan i uvredljiv. Znate, nije profesor iz Leposavića došao u goste u Niš, u neki hotel ili kod nekog rođaka na nedelju dana, pa mu je neko upalio auto. Prvo, ja nikad nisam bio profesor u Leposaviću, a ponosim se svim školama koje sam završio i državnim univerzitetom i mestom gde radim, ali to mesto tada miruje zbog ove funkcije. Ja sam zamenik gradonačelnika. Neko je upalio auto zameniku gradonačelnika, a ne tamo nekom profesoru iz Leposavića. Taj pežurativan, taj maliciozni odnos je ne samo lokalistički i šovinistički, nego sadrži u sebi i govor mržnje. Mnogi ljudi ovde pokušavaju da na netrpeljivosti prema Romima, prema Bugarima, prema Srbima s Kosova, prema ljudima iz Zaplanja, iz ovog, iz onog kraja grade neku svoju karijeru. Ali vi samo kažete da se, samo trenutak, da se ništa od toga ne odnosi na građane, da gradsko veće funkcioniše, da službe u ovom gradu funkcionišu, ali s druge strane, kada pogledate da nema nikakvih informacija ni sa jedne strane, ni iz tužilaštva, ni iz policije i dalje, a da se dešavaju ovakve stvari za praha, zato ne brine naše građane. Pazite, razlikujte nivo gradske vlasti i razlikujte nivo organa koji trebaju da se bave bezbednošću i koji nama ne pripadaju. Tužilaštvo nije ni sud, ni policija, ni služba pod našom ingerencijom, niti mi imamo pravo da se mešamo. Ja ovde govorim, kad gospodin Stojanović kaže kvalitet građana, mislim na ono što gradska vlast i gradska uprava nudi građanima i zašto je dužno da brine, rekli da unutar stranački sukob stvara posao za policiju, tužilaštvo, za te druge organe. Naravno da stvara. Ja ne znam da li vi mene razumijete. Izvolite. Nisam ja govorio o klanovima. I za raćenim stranama govorio njihov predsjednik izvršnog odbora, gospodin Glišić. Ja sam njega citirao. Tri za raćena klana, baš taj izraz koje on ne želi da miri, a oni ne mogu da se pomire. I samo sekundu. Kad sam govorio o profesoru iz Leposavića, zašto samo njemu policijska zaštita? Zašto i ne i meni kao opozicionaru? Ja sam ugrožen. Zašto u tim njihovim sukobima, da bi zavarali trago, oni sutra ne zapale i opozicionaru kola? Molim vas. I treća stvar, o koherentnosti gradskog veća. Pa vi znate da je prethodni zamjenik gradonačelnika govorio da gradski veći ni na posao ne dolaze. Da gradonačelnik nema s kim kafu da popije, mislim na gospodina Perišića. A to je bilo u prethodnom sazivu, Pa to je bilo da pre godinu dana. Neću da branim, da čujemo kako se Ljubislav. Ja bih pokušao samo da mislim da smo malo se udaljili od one teme koja je tema emisije. Ajde da prvo kažemo ono što je gospodin Banđur rekao, da o bezbednošću građana Niša brinu institucije koje nisu u nadležnosti gradske vlasti. Sad ću ja pokušati da objasnim građanima kakve veze to ima sa unutarstranačkim sukobima u SNS-u. Ne znam da li građani Niša znaju da smo mi imali sijaset paljevina u Nišu i to u bliskom periodu,
To je upravo Zoran Živković izneo u Narodnoj skupštini. Ne, prvo ću, evo, podsjetit ću, evo, ja obavestit ću, ali to je poznato, a javnosti nije poznato, ali je se to desilo, da je pre dve godine iz odeljenja kriminalističke policije, policijske uprave u Nišu, dva auta su zapaljena policijskom inspektoru Petkoviću. Da je letos zapaljen auto posle povratka sa godišnjeg odmora načelniku odeljenja kriminalističke policije gospodinu Utviću. Da je pre 15 dana zapaljen auto inspektoru za suzbijanje krijumčarenje droge, a sada inspektoru u Aleksincu gospodinu Dojčinoviću. Da je sada zapaljen auto zameniku gradonačelnika, da je zapaljen auto novom direktoru tržnice. Postavlja se pitanje, građani postavljaju pitanje. Ko će to istražiti, ko pali tolika auta i u čemu se tu radi? Evo, sve te stvari još ne možemo da utvrdimo, ali... Evo, reću vam sad polako. Znači, ovdje se otvara jedno krucijalno pitanje. Nije tačno da rukovodstvo SNS-a u gradu Nišu nema dobre komunikacije sa načelnikom policijske uprave u Nišu. Dnevne komunikacije. Ali mi smo pre dve godine u parlamentu Republike Srbije usvojili tužilačku istragu i sada se sprovode, po nalogu tužioca se sprovode sve istrage. Problem je u tome što su tužiocima i zbog opšteg stanja haosa u tužilaštvu i sudstvu vezane ruke, jer sve njegove naloge da ispitaju, provere, utvrde, sve ono što treba organi MUP-a da urade. Organi MUP-a to opstruišu jer za dozvolu moraju da pitaju centralu u Beogradu. I tu dolazimo do ključnog problema. Tužioci pokušavaju istragama da dođu do motiva i počinioca ovih krivičnih dela, a policija s druge strane, a to je opšte stanje danas, opšte stanje u Srbiji, da policija selektivno pristupa po nalogu tužilaštva u zavisnosti da li se ta istraživačke radnje i prikupljenje dokaza odnose na nekoga ko je u vlasti ili na nekoga ko je van vlasti. I tu smo mi u problemu. Nije tačno, ćete mi reći da ovih 5-6 nabrojenih paljevina, policijska uprava u Nišu ne zna ko je. Hoćete mi ubediti da to ne zna? Policijska uprava, evo, novinari Južnih vesti su postavili pitanje upravo vezano za to. Se, ali samo policijska ako bi... uprava je rekla da nema informacije o tome. Kao i da nema informacije o tome da li će Miloš Banđur dobiti policijsku zaštitu. Odlično. Kakav je komentar vaš na to? Frapantan. Neverovatan. Šta policijska uprava ne zna i ne zna da li će Miloš Banđur dobiti policijsku zaštitu. Tačno. Policijsku zaštitu odobrava po uskladu sa zakonom direktor policije. Ali predlaže načelnik policijske uprave u Nišu. Predlaže. Ali konkretan odgovor je bio nema informacija. Ne, molim vas. Nismo mi postavili načelnika policijske uprave i sve policijske činovnike u policijskoj upravi u Nišu, od kojih je ogroman deo. Ja sada ovdje govorim samo o rukovodećem kadru, ne govorim onima koji hoće časno da rade, a kojima šefovi ne daju da rade. Znači, nećete mi reći da smo mi njih postavili da oni kažu nismo upoznati, ne možemo... Šta se dešava u normalnim zemljama u kojoj policijska uprava ne može da rasveti 7-8 paljenja auta? Šta vi mislite u ozbiljnoj zemlji? Kako da se osjeća običan građanin? Ako, pazite, zapaljen je auto zamjenika gradonačelnika grada Niša. Ja poštujem tu funkciju, bilo ko da je na toj funkciji. To je neka gradska institucija, najvišeg ranga. Zapaljen je auto načelniku odeljenja kriminalističke policije. Pazite, čovjek koji se bavi suzbijanjem svih kriminala, krijumčarenjem droge i švercom oružja i svima, zapaljen auto. A zar to ne govori o jednom opštem stanju bezbednosti u gradu Nišu? Kako se manifestuje? Evo, pokušat ću da vam kažem. Bili su skoro izbori direktora. Kao čovjek koji se dugo bavio poslovima bezbednosti, gotovo ceo svoj radni vek, svima je jasno, i vrapcima na grani je ovdje jasno da to ima i itekakve veze sa nedavnim izborom direktora javnih preduzeća. Evo, neka provedu istragu i neka utvrde da li iza toga stoje i kad je u pitanju tržnica i kad je u pitanju zamjenik gradonačelnika, odnosno vodovod, neka povedu istragu pa će doći do počinioca. Ali nije, ja se bojim da oni znaju kuda tragovi vode, ali tamo gdje vode ti tragovi, vode prema nekima koji su iz stranke na vlasti. A ako njih pokušamo dalje da razobličavamo, zamjerit ćemo se direktoru policije i ministru unutrašnjih poslova gore, a ja ne bih ipak da izgubim posao i svoje privilegije ako to idem do kraja.
E, mi moramo se izboriti sa time. Mi moramo imati stručnu, odgovornu, profesionalnu policiju koja će raditi svoj posao. Samo da dopunim ovo što je rekao gospodin Stojanović. Da dopunim, da se nadovežem zapravo na temu. Ja sam u ponedeljak svratio do policijske uprave. To je 12. dan od paljevine. Da vidim da li postoji neka informacija, da li su oni nešto uradili. Inspektor kome je poveren taj posao mi je rekao šta su oni uradili u par rečenica. I ja sam zaključio da nisu uradili ništa, odnosno ja apsolutno nisam zadovoljan rezultatima istrage. Nije moguće da za 12 dana vi nikog ne saslušate i ne uzmete nijednu izjavu. Oni kažu da je to zato što je policija zahtev za saslušanje dve osobe uputila zameniku osnovnog javnog tužioca, a da ona još nije dala odgovor. Molim vas, 12 dana treba zameniku osnovnog javnog tužioca da odgovori, da pošalje pozitivan odgovor na saslušanje, na pozivanje dve osobe da daju iskaz, koje će naravno verovatno reći da nemaju veze sa tim, i opet smo tamo gde smo bili na početku. 12 dana. Takođe me brinu izjave u javnosti od nekih funkcionera da ova moja paljevina, to nije sporno, nije bitno, to je neki lični sukob, ali ona druga je stranci bitna. Kako neko zna da je u pitanju lični sukob i kako neko zna da će istraga utvrditi da je tu lični sukob? Pa ni posle 12 dana oni nisu makli s mrtve tačke. A neko ko se bavi politikom i na visokoj političkoj funkciji kaže da on zna da je to lični sukob i da će istraga utvrditi da je to lični sukob. I sad znate, evo pitajte gospodina Stojanovića. Ja se plašim. U mnogim zemljama to je pravilo. Date nekom tamo sitnom kriminalcu 2000 evra i on prihvati da je to uradio iz nekog ličnog odnosa prema vama. Na taj način su pokriveni svi koji se nalazu u političkoj vertikali tog krivičnog dela. Istraga je završena. Mi možemo, ako neko zloupotrebi svoju funkciju u policiji i politici, da dođemo i do tog zaključka. Dobro, vidite, znači da ovde postoji neka određena sprega između politike i kriminala. Pa čekajte, kako neko može da daje izjavu da on zna da je u slučaju Miloša Banđira u pitanju lični odnos i da će to istraga pokazati? To smo čuli na televiziji Bela Mi. Ja sam bio šokiran posle te izjave. Bio sam uplašen, zabrinut, zato sam i otišao u policiju da vidim dokle su oni stigli i vidim da nisu odmakli. Šta više, saslušali su neke svedoke za paljevinu Gorana Đorđevića, a nisu saslušali nikog po pitanju paljevine Miloša Banđura. Ako to, samo jedan sekund. Prava tema, potpuno s onim što gospodin zamenik gradonačelnika govori. Evo ključno, krucijalno pitanje. Da li pojedini niški političari kontrolišu neke kriminogene grupe? I da li u sukobu tih političara se umešaju kriminalne grupe kao i u po pitanju kandidature mnogih kandidata za direktora javnih preduzeća? Pa sada, moj šef nije prošao na konkursu, ali će zato moja ekipa, ja sam otpao, moja ekipa da se osveti drugom kandidatu. To je ključno pitanje, ponavljam pitanje, vrlo je važno pitanje. Ko od niških političara iz javnog života kontroliše koje kriminogene grupe i šta se dešava u međusobnom obračunu neistomišljenika u tim političkim krugovima i kako reaguju te kriminalne grupe koje kontrolišu pojedini niški političari? To je pitanje za policijsku upravu Niš. To je pitanje koje one moraju da odgonetnu i koje duguju građanima Niša. Da li to postoji? Ja sad javno u javnosti prozivam. Da li to postoji? I za kog političkog radnika i političara stoje koje kriminogene grupe u Nišu? Gospodin Jovanović. Vidite kako ih je zabolelo kad su im zapalili automobil. A nije ih zabolelo kad su mene 2 meseca držali politički u zatvoru. Što tad nisu stavili na dnevni red tačku hapšenje niških političara, tad je gospodin Banđur bio u vlasti, bio... Samo, da je to bilo... Pa zašto niste stavili da vam kažem da je... Paljenje auta, kad je neko pritvoren, otkud mi znamo da li je pritvoren s razlogom ili bez razloga. Ali što me niste pustili da što niste stavili tu tačku da vam objasnim koji su razlozi? Jer se tada ubila mlada policajka iz policijske uprave, su je terali da piše lažne krivične prijave. Jer neko odgovarao. Svi su napredovali koji su me smestili u zatvor iz te policije na svojim radnim mestima. I taj Bogdanović i šef privrednog kriminala i tako dalje. Svi su otišli napred. I nikog to nije zabolelo u vlasti. To je vlast. Ja sam 2 meseca čamio u zatvoru.
i govorio da je političko hapšenje u pitanju. A vidite koja se kao jasno, buka... Jasno, već ste ranije govorili pa, o tome. Da, govorio sam. Hapšeni su ljudi iz naših redova, hapšeni su naši funkcioneri koji su bili direktori, otuženi za određena krivična dela. I znate, mi ne možemo da reagujemo zato što ne možemo da se mešamo u posao tužilca. Pa što se sad mešamo? Da li vam se možda neko iz vrha stranke obratio tim povodom? Ne, nije. Ne, nije. Ovaj, kako vam to poruku šalje? Ovim povodom me nije nazvao niko iz vrha stranke. Pozvalo me par funkcionera srednjeg ranga, tipa državni sekretar, pomoćnik ministra, ali niko iz najvišeg vrha stranke me nije pozvao, kao što me danima nije pozvao ni poverenik. Ja sam poverenika prvi put video na glavnom odboru u subotu. Moram da kažem da je gradonačelnik sve vreme bio sa mnom, da se bukvalno tih dana nije odvajao od mene i njegova, morate da shvatite, njegov zahtev da se za zamjenika obezbedi zaštita i njegov ljudska reakcija na sve to. On također dobro zna kontekst u kome se sve ovo dešava. I zato što zna kontekst, on je to i tražio. Ja sam u prisutu načelnika policijske uprave rekao ovako, ja to ne tražim, ja se u to ne razumem, vaše je da procenite. Ako vi kažete da treba, ja ću da prihvatim. Ako vi kažete da ne treba, ja neću da prihvatim. Međutim, zanimljivo je da od tada do danas ni načelnik policijske uprave, ni bilo kome nije kontaktirao po tom pitanju. Evo što se tiče... U razgovoru izvolite. Sa mnom gradonačelnik je demantovao da je tražio policijsku zaštitu i da ne nasedem na pisanje tablida. To mi je pre neki dan govorio kad sam mu rekao zašto nije potražio policijsku zaštitu i za direktora tržnice, kad je vredni njegov... Samo polako, samo polako. Ali što se tiče te reakcije gradonačelnika Niša, čini se da je ona u početku malo izostala i da je on odgovarao na ova pitanja samo kada su ga novinari pitali na nekim konferencijama koje su organizovane drugim. A možda povodom. Jeste, ali ovo se desilo... Razgovor sa Beogradom. Ne, pazite, nije. Prvog dana, u četvrtak, kada su meni pali auto, jutro smo se u kabinetu gradonačelnika našli on, ja i Nine, načelnik policijske uprave. Još nije bio upaljen auto Gorana Đorđevića. I on je tada tražio policijsku zaštitu. Tako da ne bude zabune, da ne mešate... Na sedam na pisanje tablida, to je meni lično rekao. Zvao me telefonom na putu za Novi Sad. Jer sam objavio jedan tekst u jednom od niških medija. Ali zbog čega se sve to desilo? Mislim, gospodin Stojanović je pokušao da odgovori na to, ali taj konkurs je već bio završen. Sve se desilo posle toga. Pa vidite, ja sam dva puta, kažem vam, tražio uvid u dokumentaciju. Uvid u dokumentaciju može da vam otkrije puno toga. Prvi put sam odbijen zato što kao konkurs nije završen, drugi put sam odbijen zato što je postavljen VD direktor. Kakve veze to ima sa verodostojnošću dokumentacije? Svako ko je konkurisao ima pravo da posle završenog konkursa ostvari uvid u svoju i tuđu Absolut. Dokumentaciju. Absolut. Da prosto ako hoće da se žali, da se sudi, da to može da iskoristi. Ja se ne bih sudio, ali sam hteo da vidim te papire kojima neki ljudi nešto dokazuju, a ja znam da ti papiri ne mogu da postoje zato što sa druge strane imam zaključane dokaze da ti papiri i te diplome ne mogu da postoje. I hteo sam da ih vidim. Oba puta sam odbijen. Ovo može da bude jednokratna poruka, sedi, ćuti, ne mešaj se. Može da bude početak serije poruka od kojih će svaka biti sve gora. Sve zavisi. Da li strahujete, evo, gospodin Stojanović je najavio neke nove afere? Da, verujte mi da posle posete policijskoj upravi, kada sam ja saznao da oni posle 12 dana nemaju ništa i da navodno nemaju dozvolu javnog tužioca da ispitaju dva svedoka na koje sam ja ukazao, ja sam zabrinut. Ako to ide tim tokom, ako to ide tom dinamikom, verovatno će za 5 godina dobiti dozvolu da te ljude pozovu, onda će oni reći pa ne, mi nemamo bilo kakve veze s tim. Osim toga, ja imam neka saznanja šta će nekih... onda, izvinjam se, šta će onda običan građan da se običnom građu zapali? Ili opozicija. Oni mu posle 2 godine rekli pa ne oni nikakvih još. Gospodin Bane Jovanović negativno reaguje na nečije zahteve eventualne za mojim zaštitom. Znate kako, svi građani moraju da budu bezbedni, svi građani u tome imaju jednaka prava. Ali stepen posvećivanja pažnje s razmeranje stepenu ugroženosti, to zna i gospodin Momir Stojanović. Pa mi imamo kuću za žene i decu koji su ugroženi od porodičnog nasilja. Oni tamo odu i njih tamo štite. Imamo mnoge druge načine zaštite oni koji su ugroženi. Policijska zaštita je način zaštite javnih funkcionera i drugih ličnosti ako su ugroženi. Ja ne znam zašto to vas
toliko obezpokojava. Niko vama nije upalio auto. Kako bio sam u zatvoru zbog vas dva meseca, vaša politička opcija me hapsila. Vi ste bili mnogi drugi. Pa nije tačno. Bili su ljudi iz naše stranke, isto u zatvoru, zbog istog krivičnog dela. Naravno, kad su ukrali 3 miliona. Ma, ja govorim o tom vodovodu i tom toplovodu. Ali da vam kažem nešto, gospodine Ivanoviću. I vi sad. Vi i ja možemo da se stvorimo koliko god hoćemo. Vi ste bili 18 godina na vlasti. I vama se, 97. do 2014. Pa da vidimo da se vratimo na temu. Ali tema je, kod gospodina Jovanovića i u Skupštini i van Skupštine, dominantan abstinencijalni sindrom. Nije lako biti 18 godina na vlasti i onda sići. To je kriza žešća od narkomanske. Srpsku naprednu stranku. Samo trenutak. Koliko trenutno struja ima u SNS u Nišku? Ma nema struja, ima mišljenja. Pazite, ja ne pripadam ni jednoj struji. Ja po jednom pitanju imam mišljenje koje se poklapa sa gradonačelnikovim, po drugom pitanju imam mišljenje koje se poklapa sa poverenikovim, po trećem pitanju imam mišljenje koje se poklapalo sa gospodinom Stojanovićem dok je bio u stranci. Dobro, to znači da trenutno ima dve struje. Ma ne, tri. Ne, ako dozvolite. Ne, pa ne mora to struje, to je pojednostavljeno gledanje na stvari. Činjenica je da iz vremena u kome sam ja do pre dve godine bio u Srpskoj naprednoj stranci, da je gospodin Banđur, i zato ima moje simpatije u tom pogledu, imao, uvek sastupao svoje stavove i moje svoje stavove i mišljenje. To što na mnogim nivoima u Srpskoj naprednoj stranci, ljudi koji su kredibilni, koji imaju svoj stav i svoje mišljenje, a koje se ne poklapa sa opšte prihvaćenim stavom i mišljenjem, to ne mogu biti omiljeni u stranci, to je već poznata stvar i problem Srpske napredne stranke. Po meni, makar tri struje ima u okviru Srpske napredne, gradskog odbora Srpske napredne stranke. I nikada, po onoj narodnoj što se kuso rodi grbo rodi vrijeme ne ispravi, nikada od samog osnivanja Srpske napredne stranke i da ona postoji još 100 godina sa ovim kadrovima, sa ovim liderima Srpske napredne stranke u gradu Nišu, niti će Nišlijama, niti će Srpskoj naprednoj stranci ikada biti dobro. Da li mislite da bi stvari bile drugačije da je bilo unutar stranačkih izbora? Svakako. Svakako. Ja se izuzetno zalažem da građani i da članstvo bira poimenično svoje rukovodstvo, a ne da se rukovodioci po meri simpatije i lojalnosti centrali u Beogradu postavljaju, kaleme. Evo, pa kako je došao poverenik? Pa složit će se gospodin Banđa. Niko nije poznao ovo zvezdano. Njegov brat drži televiziju, dobar deo kadrova Srpske napredne stranke u Beogradu radi u toj televiziji i prima platu. Blizak je premijerovom bratu, drži, vrži, sada da narod ne zamaramo javnost. Znači, molim vas. I on je došao tu čovjek koji nema veze u politici, pri tome ne kažem ništa ružno, ali kupao u te frakcijske borbe i dodatno je zakomplikovao situaciju u gradskom odboru Srpske stranke. Nemam namjeru da se bavim stanjem. Ja također delim stav da velika većina članstva u Srpskoj naprednoj stranci traže izbore već duže vreme, već duži niz godina. Izbori u stranci su jedini način da se stvari postave na mesto. Svi se kunu u legitimitet i svi se kunu da imaju podršku članova. A mi to nikad nismo proverili na izborima. Dajte izbor u stranci da vidimo kome aktivisti, kome članovi stranke i kome na kraju krajeva građani Niša veruju kada su u pitanju funkcioneri i kandidati za funkcije u stranci. I mi smo zaista prilično ljuti na svoje rukovodstvo zbog toga. Postoji vrlo jedinstven stav ljudi koji veruju u sebe, veruju u svoje stavove i veruju ono što su radili, da su radili dobro, pošteno i kvalitetno. Ljuti smo. Ali evo, vi ste već i ranije dobili žuti karton. Pazite, generali vojska, to vam je kao u vojsci. Ne možete vi da generala dovedete civila sa strane koji nikad nije komandovao tom jedinicom, on sad odjedan put komanduje tom jedinicom. Pa vođa vojske mora da prođe sve činove, znači u stranci od lepljenja plakata do pisanja govora, do sazivanja sastanaka, do pisanja programa i tek na kraju da povede grad. To je moj lični stav, da u stranci treba da se napreduje kao u vojsci i da ne možete da dovodite ljude sa strane i da im dajete prvu poziciju. Onda samo stvarate nesporazume. Znači, ja sam ušao u stranku koja je demokratska po svojoj orijentaciji. Ja sam u potpunosti prihvatio statut i program Srpske napredne stranke. Dajte da ga sprovedemo u delo. Od demokratije nema ni da kod njih nikad neće biti izbor. Pa nije bilo od osnivanja
Pa do današnji dan nikad, znate da je bilo i tuča i obračuna. Pa i kod vas je bilo, vaši gradski odbori su bili zanimljivi, ni manje stranke, ni zanimljivije gradskih odbora. Ja vas nisam, znači to se toliko prepričavalo kad se završi gradski odbor URS-a, pa to je bilo strašno. Nikada. Nikada dlaka nije falila nikom u naše vreme. Pa kad su bili pro, samo polako, nemojte da ste nervozni. Niste bili dovoljno kuražni, pa, inače. Nije, nema potrebe. Gde ste bili sa kritikom u prethodne 4 godine? Pričate o vodovodu. Ćutali ste ko zalivali na skupštini. Jedini koji je kritikovao direktora vodovoda, javno sam bio ja. Za skupštinsko govorili. Sve dok, svašte, sve dok šta niste dobili šta. Šta? Molim vas. Nikad, savjet da nikad, ne treba da kritikujete direktora vodovoda. Dobro, ajde, pričite. Čini se gospodin Banđur bio ranjen dok ste bili gradski većnik, bio vam oduzet resor. Prvo da vam kažem, pa vidite da nije malo, tačno. Samo znači, malo. Ja sam taj vodovod kritikovao od samog početka. Samo malo. I na veću i tako dalje. Pa niste vi Srpska napredna stranka, molim vas. Ja prvo, što se tiče ovih sadašnjih događaja, da li verujete da će tužilaštvo, policija odraditi svoj posao, da će biti odgovorni, kažnjeni, pronađeni i slično? Kako tužilaštvo, čovjek koji je vodio istragu protiv mene, koji je sve to uradio, je sad član Agencije za borbu protiv korupcije, otišao u penziju, unapređen u apelacionog tužioca, bio ovde viši tužilac, pa unapređen u apelacionog tužioca, gospodin Jerin, sad je predložen od vlade, njih dvojica su predložena u Agenciju za borbu protiv korupcije. Molim vas. Mi živimo u zemlji haosa. Znate što mene zabrinjava? Da se nadovežem na ovo što je, da nastavim, mislim. Radi se o policijskim tužiocima koji postoje u ovom gradu. Koji su bliski policiji. I oni sarađuju sa njima i to se sve dešava u krugu jedne porodice, u krugu jedne stranke. Ne, ali zaista kad su u pitanju tužioci, mogu da se složim sa gospodinom Jovanovićem u jednoj stvari. Imali smo slučaj javnog prijavljivanja za dve plate koje se istovremeno primaju. Znate da su mediji o tome pisali, portali, centralni listovi. Naravno, ja nikad nisam primao dve plate. Ta stvar je bila potpuno čista. Imao sam podeljen radni odnos na dva mesta, ali ukupno jedna plata, odnosno 100% radnog vremena. I to je dokazano. Ali šta je zanimljivo? Tužilac je dobio dve anonimne prijave. Odmah je policija došla u moj kabinet da to ispita. Ja sam odmah skupio sve dokaze po raznim službama, fakultetskim, gradskim i tako dalje, i slučaj je zatvoren. Ja sam rekao, ja vama čestitam. Zašto? Zato što ste odmah reagovali po krivičnoj prijavi. Yes. Ali ja znam da sindikati u vodovodu kažu da već 3-4 godine desetine krivičnih prijava sa brdima dokaza dostavljaju tužilaštvu i da tužilac ne reaguje kao da je umro. Znači, ovde se radi o različitim postupanjima prema različitim ljudima. Gospodine Stojanoviću, pa, čujemo vas. Vaše, ovo je pitanje ključno koje ste postavili. Ono što građane interesuje, zbog čega mi večeras pokušavamo da to na neki način prezentujemo građanima, jeste. Da li će epilog imati ili da li će sudski epilog u najmanju ruku imati i ovo paljevina auta zamjenika gradonačelnika i ove koje sam ja naveo. I ovo da li će policija istražiti, da li pojedini niški političari su okruženi grupama kriminalaca koje kontrolišu i koje za njihove potrebe i političke ambicije odrađuju deo poslova, a možda i pale ove auta, što se može otvoreno sumnjati. Možemo govoriti, ja sam svestan da spreman sam da tvrdim da nikada nećemo imati, nikada nećemo pronaći onoga koje je gospodinu, recimo Banđuru, upalio auto. Zašto? Pri ovakvom haotičnom stanju u tužilaštvu, haotičnom stanju u sudstvu, pri policiji koja ne radi profesionalno svoj posao, već za sve što treba da radi, pita za politički stav nekog u direkciji policije, da li da ovdje dalje sprovodimo istragu ili ne, koja opstruiše rad i naloge tužilaštva, nikada ne možemo krenuti dalje. Sve više ćemo imati problema i sve više slučajeva koje nismo istražili. Pa skoro smo jeste vidjeli već pre neki dan otvoreno u razučunavanju oko isporuke droge, Niš je grad pun droge, bodežima jurnjava po Durlanskoj pijaci, sve se to već, verujem da je vaša kuća to objavila, mi ćemo sve toga sve više imati. Ključno je pitanje i za policijsku upravu, i za rukovodstvo grada Niša, i za institucije koje nisu u nadležnosti grada Niša, hoće li da srede stanje u Nišu i hoće li obezbediti bezbednost građanima Niša. Sve dok se ne reše odnosi unutar
gradskog odbora Srpske napredne stranke, koji su sada već evidentno toliko eskalirali da sada već prilivaju se i na sudbine drugih kompletnih građana. Do sada je to u okviru stranke rešavano više, u više navrata, više emisara. Dok god u policijskoj upravi ne raščistimo koji su policijski inspektori, službenici u dosluhu sa nosiocima kriminalne aktivnosti, dok god ne dovedemo sposobne kadrove na ključnim pozicijama u policijskoj upravi Niš, dok god Niš ne odrobimo od kriminalaca, damo mu vazduh i privučemo kvalitetnije investicije, dotle će Niš biti u baruštini. Samo da vam kažem, pre neki dan me zvao jedan učesnik na tender i kaže da ga je visoki funkcioner grada pozvao telefonom i rekao mu da ne sme da se žali na tender koji je sproveden u našem gradu. Evo, odmah dokazaš. I kaže mi da je iz njegove dokumentacije izvađen jedan list da njegova dokumentacija bude neispravna da bi mogao da, naravno, dajte ispadne. Imena, dajte imena, da, pa evo, ja kažem, neka me zove, neka me zove policija, ja ću dati imena. Neka me, evo sada, recimo, za ovu izjavu policija upravo treba da zove. Neka me sutra zove policija, ja ću dati tu izjavu. Ali ljudi, u toj policiji postoji inspektor Bogdanović, koji kad je upao kod mene, u moju kancelariju, tad, pre tri godine kad su me hapsili, on kaže, evo sad sam uhapsio Miškovića, bio sam u ekipi koja je hapsila Miškovića, sad sam došao ovde kod vas da sredim u direkciji i da zavedem red i pohapsim to, to je taj Dejan Bogdanović. Eto, takav čovjek, nit Miškoviću nešto hvalio, njemu se sudi sad za utaju poreza, nema veze sa malverzacijama u putnoj privredi. Nas je uhapsio, nas osmoro, i svi oslobođeni. I eto, i taj čovjek je napredovan na svom radnom mestu. A evo kažem šta, kakav je haos u gradu kad su tenderi u pitanju. Ljudi ne smiju da se žale. Ne smiju da se žale učesnici na tenderu za izgradnju kanalizacije. Sad se radi neka kanalizacija. Ili određena kome će pripisati. I vi pitate, ja ću dovesti čoveka, dovesti ću čoveka, sutra neka me zovu, ljudi. Istinu pričam, ja celog života istinu pričam. Meni se niko nije javio. Pa kako vama kad ste vi deo tima? Kako vama se kojeg tima? Pa koji vlada gradom? Pa vlada gradom, pa baš zato meni trebaju da se obrate. Pa kako da se obrate vama kad nemaju poverenja? Obratili se meni kad znaju da ću ja to da iznesem? Ste sigurni da nemaju poverenja? Pa nema, ja vam kažem. Evo, ja sam spreman, recimo, kao niški političar, idem na poligraf po svakom pitanju. A sad da pozivam sve vas koji ste bili niški političar ili koji jeste. Ajmo na poligraf po svakom pitanju. Nemojte poligraf. Premijer je bio na poligrafu. Nije to. Nemojte da podcenjujete poligraf. Ja valjda bolje znam što je poligraf. Situacija u gradu je nikad gora. Nemojte da kažete da u policiji bila sjajna. Pa vi znate da je u Nišu uvijek bio problem sa policijom. U Nišu je uvijek postojao problem sa policijom. Pa vi znate da jedno vreme, da mnogo godina Niška policija nimala načelnika, pa se pitamo zašto nimala načelnika. Nemojte poligraf. Pa je onda došao Grekulović. Pa doveli ste ga. Doveli čoveka sa strane, pa je ono tišao i tako dalje. Uostalom, ti ljudi koji tamo rade, oni tamo rade 10, 15, 20, 25 godina. Imali smo časnog policajca Gozdenovića, o čemu pričate? Problem postoji odavno. Nije problem došao juče sa srpskom. Imali smo Nišlijom. Gospodine Banđur, da li su sve lokalne televizije prenele šta se vama desilo? Pa ja ne znam, verovatno jesu, ali mislim da je najmanje prostora posvećeno na KCN-u, a najviše na zoni. To je neki moj stiljivo utisak, da. Najviše na zoni, na Belamiju. Neko mi je rekao da je video prilog na KCN-u, ali nešto verovatno kratko. Mene više boli to što mi poverenik nije nazvao par dana nego što je njegova televizija to nije prenela. Dobro, da li vas to izveštavanje, da li vam to nešto govori možda? Pa ja zaista primećujem od samog početka jednu netrpeljivost poverenika prema meni. On je bio protiv toga da ja budem zamenik gradonačelnika, ja to mogu otvoreno da kažem. On je smatrao da Boban Đunić treba da bude zamenik gradonačelnika. Međutim, to je bio period kada je on tek došao na funkciju poverenika i ono što je gradonačelnik želao, gradonačelnik je to izgurao u Beogradu u vrhu stranke, tako da sam ja postao zamenik. I od tad traje ta netrpeljivost. Ja ne znam zašto. Ja nemam vremena da se družim sa kolegama po 6, 8, 18 sati. Očigledno da oni koji imaju vremena da se druže, oni verovatno ostave bolji utisak na nekoga. Ja radim svoj posao i posto ga odim kući. Takođe, na meni je izvršen pritisak
onom hajkom za dve plate, a odmah zatim je usledilo rešenje AD odbora Skupštine grada, gde je meni postavljen ultimatum za koji ja i dalje tvrdim da je protivzakonit. Ili fakultet, ili mesto zamenika. Znate, po zakonu agenciji, nastavnička i naučna zanimanja su jedina zanimanja koja ne traže saglasnost, nije potrebna saglasnost agencije i kompatibilna su sa svakom javnom funkcijom. Imate profesore koji su ministri, potpredsjednici vlade i tako dalje. Međutim, u Nišu, AD odbor... Ali čini se da je tu bio sporno procenat radnog vremena koji ne, vi obavljate? Ne, bilo je sporno da ne daju uopšte da radim na fakultetu, da moram da se odreknem zvanja u tom periodu. U Nišu je AD odbor rekao ili ćeš biti nastavnik ili ćeš biti zamjenik gradonačelnika. To je ultimatum. Ja sam to shvatio kao pritisak da podnesem ostavku na funkciju zamjenika. Da li mislite da ćete sada izgubiti funkciju? Nisam pristao tada na taj ultimatum. Na fakultetu je mnogo veća plata za 300 evra i 40.000 na dva naučna projekta je veća plata nego na mesto zamjenika. Ja sam odabrao nižu platu da vidim šta će dalje biti. Sada se pominje smenjivanje sa mesta zamjenika, sada se pominje nekakva disciplinska odgovornost zato što sam ja doneo dokaze da neko ima lažnu diplomu. Ja sam očekivao orden i da me unaprede. Mene hoće da kazne. I ja više ništa ne razumem, ali ja sam rođen u jednom socijalističkom vremenu i učio školu koja je podrazumevala neki kodeks ponašanja i neki sistem vrednosti. Znate, i uvek sam bio najbolji đak. I u srednjoj, i u osnovnoj, i na fakultetu, i na postdiplomskim u Beogradu. I verovatno je tu moj problem. Zato što ja sve shvatam i suviše školski. A valjda ovaj sadašnji život je daleko od onoga što je školi, što su školska pravila. Samo trenutak da pročitam pitanja gledaoca. Pitanje za vas, gospodine Banđur. Da li je direktor vodovoda Andrejević bio razlog zašto je bivši gradonačelnik Perišić hteo da vas smeni sa mesta većnika? Mislim da smo dotakli do nekle tu temu. I da li je istina da se pokajao i shvatio da ste bili u pravu zato što ste se borili protiv bahatosti? Pa mislim da jeste. Ja i gradonačelnik Perišić, koji je zaista jedan dobar i emotivan čovek, vrlo često smo zapadali u nesporazume koje je u stvari pravio direktor vodovoda. On je njemu jako mnogo verovao, a na kraju mandata je podneo krivičnu prijavu protiv njega zbog Pantelejske 52B. I zamislite čuda, mene tužilaštvo zove kao svedoka u tom slučaju protiv građevinskog inspektora i protiv vlasnika, a ni traga o priči protiv direktora, protiv koga je gradonačelnik i podneo krivičnu prijavu. Oni privode, saslušavaju i zatvaraju druge ljude. Ali jeste, to je tačno. Gospodine Jovanoviću, iz vas gledaoci imaju pitanje. Njihov je utisak da ste do skoro bili protiv gospodina Dejana Andrejevića, da ste sad za njega, da ga podržavate. Pa ko sam ja da podržim Andrejevića? De mogu ja njega da podržim? I na koji način? Nemam privatnu firmu, nikad nisam učestvovao ni na jednom tenderu. Andrejević je rukom ubran od gospodina Perišića, bio moj šef kabineta. I sad ja podržavam Andrejevića, to su smešne stvari. Nego je suština u tome da mi pričamo o moralu i pričamo o visokoj funkciji zamjenika gradonačelnika. A imamo zamjenika gradonačelnika koji se javio na konkurs za direktora vodovoda i kanalizacije. Da on brine o slivnicima u gradu, o čišćenju slivnika i o izgradnji kanalizacione i vodovodne mreže na seoskom području. A ima univerzitetski profesor... Univerzitetski profesor, vidite, radi na projektima i tako dalje i tako dalje. Pa zašto? Sad sam vam rekao zašto. Ja vas nisam prekidao, nemojte da ste nervozni. Pa pustite me da završim. Pa ja kažem zašto. Zato što su veliki tenderi u pitanju. Ma nije. Pa tako nije. Pa polazite od sebe, vi sa auto projektom se sve vrte. Pa ne, gospodin Jovanović je dugo bio na vlasti i on se auto projektuje. Ali meni nisu palili kola. Auto projektuje se. Ja nemam ružnu reč, nikad mi nisu zapalili automobil, niko mi nije psovao na ulici. Pa nisu, zato što, pazite onome... Gospodin Jovanović, u samo trenutak da se vratimo ponovo na ovu temu. Šta mislite, koji će biti epilog svega ovoga? I kako će se to odraziti na život građana u Nišu, evo, da li će ići tim tempom kojim je počelo ili ne? Pa ono sve što se trebalo odraziti na standard građana Niša od 2012. do 2016. se već odrazilo i iz toga mogu zaključiti šta sledi. Pa to će sve ići dotle dok se neko u Beogradu, u rukovodstvu Srpske napredne stranke, ne seti i pokuša da reši stanje unutar gradskog odbora Srpske napredne stranke. To će ići sve dotle dok neko temeljito ne preispita
stanje u policijskoj upravi u Nišu, kvalitetu, pre svega o stručnosti, kvalitetu kadra, o hrabrosti, odvažnosti da se ufate u koštac sa ključnim bezbednostnim rizicima s kojima je izložen Niš, oni nisu mali, nažalost, sve su rastojući. To zahteva jednu celu emisiju, o tome možemo pričati. I to će ići dotle sve dok građani Niša budu imali i ono malo strpljenja što im je ostalo, očekivajući neko bolje sutra, ali ovo sada uz tu nemaštinu, uz taj turoban život, uz taj neokolonijalni, kroz te jeftine investicije koje garantuju platu od 24.000 dinara, ova dimenzija bezbednostna dodatno u svaku kuću Nišlije uliva nepoverenje, jer molim vas, ako se pale auta visokim policijskim inspektorima, zameniku gradonačelnika, u jednom kratkom periodu, ako se noževima po pijacima jure dileri droge, šta običan građanin može da očekuje? To je pitanje ključno. Mi živimo u gradu čuda. Gospodin je bio gradski većnik. Da li me neko podržao kad sam digao glas protiv bespravne gradnje i izgradnje one perionice kod Niš ekspresa? Da li me neko podržao u akciji koju je, na čijem čelu je bio tadašnji zamjenik gradonačelnika, a on većnik od njega, gospodin Banđur većnik od njega, mislim da je Ljubo Slavkovića za Tržni centar Srbije, koji je niški tajkun podigao. U gradskom veću neko od njega, mislim. Molim vas. Dobro, govorili smo i o javnim tenderima. Vi ste ekipa bili i čutali ste. Ja sam 2 sata morao da dajem izjavu u policiji za tu perionicu. 2 sata su me držali. Jer je bila anonimna prijava od to koji je izgradio, eno još uvijek radi. Iako nema ni jedan papir. Prijavio me vlasnik Tošić pumpe da sam mu omogućio, a ovaj iz perionice me prijavio da točim besplatno benzin kod Tošića. I koje sam ja neprijatnosti u životu imao što se borio protiv korupcije i kriminala, koja cveta u gradu. A da li drugi nikad, ljudi mogu da imaju neprijatnosti zbog toga? Ili ste vi jedini koji može da ima zbog toga neprijatnosti? Prvi zaštititi. Ali evo vidim, vi ste dali mnogo izjava gde kažete da zato što ste se suprotstavili građevinskoj mafiji, vi ste naravno bili meta toga pa i tužilaštva. Da li onda dopuštate teorijsku mogućnost da je neko meni zapalio auto zato što sam bio prepreka nekoj mafiji, nekoj kriminalnoj grupi? Pa ja vas podržavam. Pa onda u redu. Ja vas podržavam i rekao sam da se što pre otkrije, da je ovo nasilje kriminala, da se što pre otkrije u hapsi. Ali ste čutali kad se drugi borio protiv toga? Čutali ste? Niste glas digli. Ma čekaj bre, kakav glas? Postoji gradsko veće, svaki ima svoj resor i svoje zaduženje, postoji inspekcija, postoji policija. Čemu sad vi hoćete da se ja mešam u sve i svašta kao patrijar? Da imam pravo na svaku temu da... Pa ko da se meša? Pa nem pa. Pa ko da se meša? Smenite građevinskog inspektora koji je to dozvolio. Gospodine Banđur, da li će epilog svih ovih događaja, ako ga uopšte bude, i možda eventualno vaša smena, ako se to ikada bude desilo, pokazati koja je struja najjača u Nišu, SNS? Ma ne, pa prvo da vam kažem nešto, tu uopšte nema govora o jačini bilo kakvih pod navodnicima struja ili mišljenja u gradskom odboru, zato što odluke donose ljudi koji nisu svoju poziciju proverili na unutarstranačkim izborima. Znate, oni su odozgo hijerarhijski postavljeni. Ali oni su tu gde jesu. I sad oni odlučuju, prema tome, to nije volja članstva, to nije snaga članstva, to nije legitimitet. Da li ću biti smenjen ili neću, verujte mi da mi je posle ovoga svejedno. Ali, hteo sam da odgovorim gospodinu Jovanoviću, u stvari da dopunim ono što je on govorio. Nije me razumeo jednostavno. Na mene je u dužem periodu vršen pritisak da se povučem sa funkcije zamjenika gradonačelnika. Što niste podelili pa s nama čekajte, tu vašu muku pa da vam pomognem? Pa sad ću sama baš da delim. U jednom periodu je to bila priča o 2 plate i 2 radna odnosa. Onda su prešli na priču ili profesor ili zamjenik gradonačelnika. I pored toga što je profesorska plata mnogo veća, tu sam stao, ja sam se opredelio za ovu drugu varijantu. Hvala Bogu, imam brata koji je jedan od najboljih IT inženjera u Srbiji. I ovaj ovde. I koji sve nas pomaže. Mi živimo poredično, znači tata, mama, pa dobro. Svi, tata je 31, mama 42 i živimo zajedno. Ja nisam roditelj gurnu gerontološki centar da bih se bavio politikom. Ja živim zajedno sa njima i one noći kad izbio požar, ja sam prvo njih izvukao iz sobe koja je delila
Vi ste imali para da napravite kuću, s Kosova ste došli, prodali imanje i napravili više spratnici. Meni su kuću zapalili. Pa ne znam, ali ste prodali imanje sa par miliona evra. Ja sam živao od plate, pa da. Nije tačno, ja sam imao običan plat u Kosovu polju, kuću, spali su kuću. Vratite se tamo i živite. Samo da se vratimo na pitanje. Evo gledalci, gospodine Jovanoviću, za vas imaju jedno pitanje. Zašto mislite da univerzitetski profesor ne može biti direktor vodovoda? Pa ne može. Ne može da bude, ali previše pismen, previše to je ipak on treba da se bavi naučnim radom, a da u vodovodu treba da dođu stručni ljudi koji imaju iskustvo u tom poslu. I ja sam bio protiv, ja sam govorio da on kao zamjenik gradonačelnika ne treba da konkuriše za to mesto. Što ste se vi kao pravnik čitavog života bavili asfaltom, vodovodom i kanalizacijom? Pa ali nisam bio zamjenik gradonačelnika. Sad vi kao predsjednik gradske vlade, pa kao narodni poslanik, kao nisam, alfa i omega u G17+, za vas je bio dostojan posao postavljanja i zamene tih istih vodovodnih i kanalizacijonih cevi, ali za mene to nije, znate, za mene to bilo. Možemo samo da čujemo gospodina Jovanovića. Pa ne, vi vređate zdravu logiku. Samo polako. Ja sam objasnio zašto je to izazov. A ja ću vam reći zašto. Zato što je veliki broj tendera i najviše tendera u vodu. To je autoprojekcija. I ovo, to je autoprojekcija. Vi to polazite od sebe. U moje vreme. I vremena kada ste vi žarili i palili u grad. Samo polako. Onaj stan u Aleksandriji koji ste kupili pa prodali stana kroz godinu dana. Da to je kao par cipela kada kupiš pa staviš na tavu. Tako, možemo da čujemo gospodina Stojanić. Ajde vi odgovorite. Vas očigledno ne prekida, gospodin. Vi ste delili zlo i dobro nekad. U istoj stranci imate dodirne tačke. Izvolite. Jedno pitanje je bilo da li će gospodin Banđur biti smenjen, da li očekuje smene. Znači, znate šta, gradski odbor, očigledno gradski odbor Srpske napredne stranke u Nišu ima i suviše intelektualaca, tako da jedan intelektualac ako ode neće mnogo da ga oštiti. Ali ovdje je krucijalno pitanje koje se postavlja oko vodovoda. Pitali ste da li može univerzitetski profesor koji, kako čujemo, je bio prvi u rangu i sa jednom sjajnom karijerom, da li je alternativa da on bude direktor vodovoda ili da bude neko koji je kao Bata Vasiljević završio fakultet koji ne zna koji je završio, koji je, eto, kad je od 2014. dobio posao naprasno, diplomirano nekom od privatnih fakulteta, u stvari otišao, platio i uzeo diplomu. To je problem Srbije. Između legalnih, kredibilnih, čestitih, sposobnih ljudi i ljudi koji koriste ovaj trenutak, ovo vreme, molim vas, a mi imamo dve znamenite ličnosti ovdje. To, asocijacija moja uvek na onome gdje smo mi zalutali u prosveti. Neša Guska, profesor univerziteta. I Miki Hiljadarka je postao profesor univerziteta. Uvaženi profesor, ili ja lažem, ili su oni na nekim privatnim fakultetima predaju? Ja mislim da predaju, da su nastavili. A molim vas ljudi, o čemu mi pričamo? Pa gospodin Andrejević, što tu diplomu predao, SNS nije došao na vlast, nije u vreme kad mu je bilo da se školuje, kad smo mi završavali fakultete, legalne fakultete i borili se za svaki ispit. Pa gospodin Vasiljević u 60. godini uzeo diplomu, ne zna, i još uvijek je predsjednik opštine. Pazite, nije problem što svaki čovjek pokušava nerealno da zadovolji svoje ambicije. Problem je za normalne ljude, je to problem, ali za ljude koji su bolesno ambiciozni, koji nemaju nikakve podloge. Ali je nenormalno da ne reaguje sistem. I da kaže, gospodine Vasiljeviću, vi ste obrukali Srpsku naprednu stranku i ne znate fakultet koji ste završili. Znači, vi niste nikad ni bili. Vi ne možete biti predsjednik opštine Pantelej, jer zavisi sudbina građana Panteleja od vaše sposobnosti. To je problem. Dobro, zato je bio smenjen predsjednik opštine Medijana? Zbog unutarstranačkih sukoba. Isto. Hoćete da vam odgovorim? Zašto je u startu pripadao jednom krilu koje podržava Tomu Nikolića, pa mu to nikad nije oprostio aktualni gradonačelnik koji podržava Aleksandra Vučića, pa se to taverilo, pa se Medijana bila kao ostrvce izdvojeno od ovih pet opština. Nemojte, Banđur, ja to znam dobro. On je dobro. I zato, na kraju me doakao, jer je jači, ima bolje pozicije kod aktualnog predsjednika stranke gradonačelnik, isto da, to šta, nije to, si, to vraci na grani. Snaga. Nije ga gradonačelnik. Snaga. A gospodine Banđur, zar vi niste, eto, pominjalo se, zar niste bili u sukobu interesa vaša kandidatura za direktora vodovoda? S obzirom na to da ste i u gradskom veću, nije, evo zašto kroz koje treba da prođe... Izvinite, molim vas, govorite o sukobu, da nije u sukobu interesa pozicija gradonačelnika.
A šta vi mislite, da li nije u sukobu? A to gradonačelnik je bilo profesionalno vojno lice. On se nije kandidovao za vođu. Može biti gradonačelnik? Evo odmah za gradonačelnik. Direktor vodovoda. Ne, ja imam odgovor. Kako može trajno biti nesposoban za vojnu službu, a bude sposoban za direktora Elektroprivrede Jugoistok i da bude za gradonačelnika? Kako može moralno da gradonačelnik na osnovu te invalidnosti i oštećenja koje je pretrpeo ratujući u Sloveniji, naplati od države telesno oštećenje, invaliditet i sve, i to u dobroj ceni, pa se onda vrati da bude sposoban direktor Jugoistoka i da bude gradonačelnik. Govorim o moralnosti. Ja sam imao takav slučaj profesora koji je radio na fakultetu. Znači, penzionisan je kao vojni invalid, ali je dobio zdravstveno uverenje da radi na fakultetu i baš smo ga pitali kako. Kaže, postoje različiti kriterijumi za sposobnost i zdravstvenu sposobnost rada u vojsci i u civilstvu. Ti kriterijumi za civilstvo su mnogo niži, pa je to verovatno iskoristio i gospodin Bulatović. Znači, vi možete da budete nesposobni za vojsku, ali možete da budete sposobni za rad u civilnoj službi. To čini mi se da je gospodin Fejović pričao o nekim drugim stvarima. Ovo što je rekao gospodin Jovanović, da li je, ili ste vi pitali, da li sam u sukobu interesa. Nigde u zakonu ne stoji. Nisam bio u sukobu interesa. Svako ima pravo da konkuriše. Ali u momentu da sam izabran za direktora vodovoda, izglasan, ja bih u tom momentu podneo ostavku na mesto zamenika. E sad, mi smo imali dve sednice. Na jednoj sednici veća odlučivali smo o rang listama koje je dostavila komisija, a na drugoj sednici veća o VD direktorima. Na sednici veća, gde se odlučivalo o rang listama na koje je dostavila komisija, ja sam bio izuzet iz rasprave i odlučivanja da ne bih bio u sukobu interesa. I to je pravno potpuno čisto. Učestvovao sam i glasao na drugoj sednici na kojoj smo izglasali tri VD direktora. Tako da to što neko priča zato što ne zna pravo, nije dovoljno informisan. U stvari, da je to tako, komisija bi na samom startu odbila moju dokumentaciju zbog sukoba interesa, a ona nije odbila dokumentaciju zbog toga. Ali ja znam zašto gospodin Jovanović kaže da nije za mene mesto u vodovodu. Prvo, on pocenjuje tu delatnost i tu oblast. Znate, mi se setimo koliko je voda važna tek onda kad je nemamo, kad nestane. Proizvodnja vode, distribucija vode i sad pogotovo... Što se često dešava u poslednje vreme, nestanci vode i havarije su... I prerada otpadnih voda ovde u Nišu. Su najvažnije komunalne delatnosti u svakoj zemlji. U svakoj zemlji, u svetu. Ali suština je da gospodin Jovanović i gospodin Andrejević imaju zajedničkog prijatelja. I sad ću pomalo da zvuči kao gospodin Jovanović na skupštini. Taj čovjek je mene nazvao u momentu kada sam predao dokumenta na konkurs i rekao da to baš i nije pametno, da to meni ne priliči, da sam ja profesor, da je to mesto već obećano gospodinu Andrejeviću i da ja treba da se povučem sa konkursa. Ko je nazvao? Neću vam reći ko je nazvao, vi to odlično znate, a taj čovjek je vas vodio u Beograd da vas učlani u Srpsku naprednu stranku. Jao Bože, gospod. Ali vas nisu prihvatili iz određenih razloga. Ko meni je prihvatio? On je uspeo da uđe i njegova ekipa, ali vas nisu prihvatili. Pa dajte ime to. Pa eto, neću da kažem, ali to odlično znate. I sve ove izjave i komentari vezani za požar, gde se gospodin Jovanović previše često pojavljuje kao neko ko je zainteresovan da komentariše, su u stvari... Šta? Čovjek je 20 godina u politici, on zna da prijateljima vraća, zna da prijateljima vraća usluge i zna kako će da potkopa i da dezavuiše određene situacije. Suština, nije proizvodnja vode. U njegovo vreme, kad je on vodio grad, su dozvolili ekskluzivno pravo da bez tendera vodovod gradi vodu i kanalizaciju, vi to znate, potpuno nezakonito. Puni su magacini vodovodnih kanalizacijonih neopreme trenutno u IJKP Medijan, u IJKP Najsus. Znači, veliki biznis se otvorio. Ja vam to želim da objasnim. I ponižavajuće da drugi grad po veličini ima zamenika koji se javlja na konkurs da bi postao direktor tog javnog komunalnog preduzeća. Baš mene briga ko će biti direktor IJKP Najsus. Ja tamo nemam nikog zapošljena i ti imam bilo koji interes. Ja vam kažem da je zamenik gradonačelnika čast biti ovog grada,
a ne proizvodnja vode ili izgradnja vodovodne kanalizacije. Ja sam lepo vama rekao da postoje pritisci da se ode sa mesta zamenika. Ako postoje pritisci da se civilizovano. Pa ja se civilizovano, pa vi ne razumete. Pa vi ponavljate mantru kako bi ta mantra postala nešto će ljudi da prihvate. Mogli bismo ovu raspravu da vodimo verovatno i cijela večer, ali nažalost ova emisija se prilupi kraju. Ja vam kažem da je neko želo da ja odem s ovog mesta. I ja sam razmatrao na koje će, gde ću da se povučem. Jedan od pokušaja bio, ajde da konkurišem za vodovod, da vidim da li mogu. Raspravite to na gradskom odboru. Samo da čujemo ovako, da privedemo kraju neki epilog, kao što ste vi, gospodine Jovanoviću, rekli da je ovo nazvali ovu situaciju političkom borbom do istrebljenja. I eto, možda da rezimiramo sve ovo. Kakav će biti epilog? Šta očekujete? Pa ja očekujem isključenja. Očekujem gradski odbor koji je odložen, treba je da bude utorak. Tamo će doći do isključenja, verovatno, gospodina Banđura. I ne samo njega, ima najave i drugih, mislim, ono koji je govorio da je SNS loš pricer ili Leskovačka mućkalica. Verujem da će i posle ovog dešavanja u Crvenom krstu da takođe biti isključenja i posle smene sekretarke, da, mislite na to? Da, na Crvenom krstu sekretara, da. Biće novih isključenja i disciplinskih postupaka i to će ići u nedogled do grad tone, dok se ništa ne radi u ovom gradu. Gde tone gradi? Gospodine Stojanović, da čujemo vas. To su parole. Pa znate šta, bit će sigurno, uvijek će, makar kako je kod nas, uvijek će stradati oni koji imaju svoj stav, koji zastupaju svoj stav, uvijek će stradati oni, nažalost, oni koji su u pravu. To je tako uvek bilo. Mislim da se neće rešiti, znači ovo je paljevina auta, to je obračun neizabranih direktora sa izabranim direktorima, mislim ovo po znacima navoda, ni konkretno nikoga ne govorim, o nikom ne govorim i to, eto da uputim policijsku upravu koja ne može nikako da uđe u trag, neka pođe tim tragom, da li je to osveta neizabranih direktora, nekih neizabranih direktora javnih preduzeća sa izabranim direktorima. Pa će ući, ako profesionalno rade svoj posao i građani neće biti strepet, nego će otkriti o čemu se radi. Mislim da će biti još turbulencija unutar gradskog odbora Srpske napredne stranke. Ja se ne bavim stanjem u toj stranci, ali ono se nažalost odražava na celokupan život građana Niša, jer je ona stranka koja presudno utiče o svemu danas u Srbiji. Mislim da će tu biti još smena, bit će tu još turbulencija i ja ta previranja unutar Srpske napredne stranke doživljavam kao sukob onog zdravog, još onog malog preostalog zdravog jezgra unutar Srpske napredne stranke i sve većeg narastujućeg krila koje je u sprezi sa nekim kriminalnim krugovima. Gospodine Banđur, za kraj da čujemo vas, kakav je vaš utisak? Pa pravo da vam kažem, evo ja se ne sekiram šta će biti na tom sledećem gradskom odboru, niti imam ove informacije kakve ima gospodin Jovanović, niti me interesuju. Jednostavno ja smatram da u ovom gradu niko nema legitimitet da predstavlja članstvo, poverenik je nametnut, ostali nisu izabrani. Ja ću posle odluke kakvu god da donese gradski odbor ili izvršni odbor, obratiti se predsjedniku stranke za njegovo mišljenje. Pa, kako on kaže, tako će. A da li građani treba da strahuju za svoju bezbednost? Pa svi smo, verovatno, zabrinuti za svoju bezbednost posle ovoga. Ali svakako, građani koji nisu na pozicijama, nisu na funkcijama, nisu učestvovali, oni su bezbedniji od nas, sigurno. Hvala vam puno na gostovanju u emisiji. Hvala vam. Gledali ste emisiju 60 minuta, ja sam Vesna Milić.